i Milović, Minimarki i Šužbina od kriminalaca sproveden je na najbrutalniji način. Međutim, sve ima svoj kraj, pa sami tim i vladavina Mila Đukovića. Taj kraj je veoma blizu. Najbolji dokaz smo svi mi ovdje i najbolji dokaz će biti ovaj lanac koji ćemo da formiramo večeras. A batinašima, krvoločnim komandirima i onima koji misle da nas prepadu, mogu da poručim, nas možete da ubijete.